Desi merlo ste. Devojke, gde ste? Gde ste? Pa gde si merlo, merla sta? Pa gde ste? Ej. Pazi sad, kad sam počela da snimam, ovde su mi kod ovog. Ajde, trči tamo, merlo. Trči tamo. A gde Bobby 2? Eno ga, Bobby 2. Gde si, Bobby li? Gde si? Mali bubak. House of Merles. Gde si? Ne, Aska. Čekaj bre, ovo je Aska. Crna.